kažeš lepo smo živjeli, lepo smo se oblačili. Što je volim da se našali sad u Norveškoj, ne možemo lepo da se oblačimo. Pa kaži da nisi vrckava. Surova, surova klima. I, ovaj, i ja se često šalim da sam potpuno omašila zemlju, pošto sam ja zimo grošiva i volim da se lepo oblačimo. U Norveškoj to nemoguće, na minus 15 sad nešto doterati. Evo, moram da kažem da jutros jako lepo izgledaš. Hvala, iskoristila sam priliku. Iskoristila sam priliku i izvukla sam i cipele. Predivne. Otišli smo zato što nismo više mogli da trpimo. Ja jednostavno nisam više mogla da trpim nepravdu, nisam više mogla da gledam kuda ide naše društvo, nisam mogla da se pomirim sa tim. Borila sam se koliko sam mogla da se borim i u jednom trenutku sam osjetila da to utiče na moje zdravlje. I onda sam shvatila da imam te dve devojčice koje imaju samo mene i mog muža i da mi moramo da zaštitimo svoju decu. Da bismo zaštitili svoju decu, moramo prvo da zaštitimo sebe, ono kao u avionu. Prvo masku sebi, pa onda detetu. I onda smo razmišljali o tome šta da radimo, gde ćemo da odemo. Imali smo prijatelje u Norveškoj koji su bili raspoloženi da nam pomognu u prvom trenutku, pošto je Norveška zemlja blagostanja i socijalne pravde, ali izuzetno skupa zemlja i trebala nam je ta prva ruka, prva pomoć dok se ne snađemo, i tako je odluka pala na Norvešku. I super što je tako. Što bi rekli Srbi, hladna Norveška. Da li su ljudi zaista tako hladni ili su možda delimično gostoljubivi i topli kao ovde u Srbiji? Ja Norvežane doživljavam kao izuzetno ljubazne ljude. Možda je to moj subjektivni doživljaj, zaista ne znam, ali su Norvežani, oni jesu rezervisani i jesu na distanci, ali ja to nekako doživljavam i kao nečiju kulturu. Baš sam to htjela da kažem, nisu nekulturni da ti upadnu u kuću nenajavljeni, recimo. Ne, ne, oni čak, njih čak čovjek mora i više puta da pozove da bi uopšte došli u kuću. Norvežani su ljubazni, uvek se osmehuju, uvek se javljaju kada se susretnemo. Naprimjer, oni se javljaju sa osmehom. Što je za mene jako bilo neobično kada sam došla tamo, javljaju mi se ljudi koji uopšte ne poznajem. Naprimjer, tu u kraju gde živimo, ako šetamo šumom ili u zgradi ljude koje još nisam upoznala, sasvim je normalno da ti neko kaže zdravo, da se nasmeši, da kaže zdravo. Da, kako si mi to juče uporedila kao kod nas? Ja se šalim sa mojim drugaricama kad sam pričala, to mi je kao Stanina reka, selo moje babe i dede. Ja sam se šalila, htjela sam da odem, ja sam puno vremena provodila u selu moje babe i dede kad sam bila devojčica i rekao, Stanine reke mi preko glave, a sad sam došla u Norvešku Stanjinu reku. Čist vazduh, izuzetno čist vazduh, planinski čist vazduh, zdrava, hladna, ledena voda, ljudi koji se javljaju i ako me ne poznaju i izuvaju se kad mi dođe u kuću. Tako da mi je to... Bar neki deo i duh Srbije. Evo kada ste ipak stigli, dobro, suprug je otišao nešto ranije, ti stižeš tamo sa ćerkama, je li tako? Bio je to i jezički, i kulturni, pa i da kažemo, i socijalni šok za tebe. Nije se bilo negativno, verujem. Je li tako? Da, pa jeste, to u svakom slučaju jeste šok. I civilizacijski šok i taj jezik je zaista velika barijera. Čovek koji ne zna jezik, ja to mogu da uporedim. Mislim, i tako sam često i razmišljala o sebi. Znači, osjećala sam se kao invalid. To je situacija u kojoj čovjek ne može ništa, znači ni profesionalno, ni socijalno. Znači taj jezik, znači to sad više uopšte nije stvar kulture ili naših mentaliteta, različitosti, znači taj jezik je barijera. Ja koliko umem da kažem, toliko mogu da dam od sebe i toliko mogu da kažem od sebe i da predstavim sebe. To mi je isto i za posao, i za, na primjer, nove prijatelje, i za komšije i tako dalje. Znači, ja ću tu pokazati i svoju kulturu i da li sam duhovit ili nisam duhovit, ili da li nešto znam da uradim ili ne znam da uradim. Znači, taj jezik je zapravo najveća prepreka, najveća barijera koju čovjek može, mislim, po meni, koju čovjek može da ima kada ode iz zemlje. I mislim, ja zaista da sam znala da će to toliko teško da bude, da će to toliko teško, mislim da je to zaista toliko velika prepreka, ne bih otišla toliko nespremna koliko sam otišla nespremna. Ali svakako bi otišla, jel? Svakako bih otišla, ali mislim da bi se spremila. Dobro, naučila bi jezik na vreme. Jeste, norveški je zaista onako, možda i zato što nemamo priliku da ga slušamo, pa prosto nemamo ga ušima. To je potpuno nepoznat jezik. Mislim, mi smo gledali francuske filmove i nemačke filmove, engleske, mislim, ovde malte ne, svi govore koriste engleski, ali norveški jezik je jezik koji sam ja prvi put čula kada sam došla tamo.
i zaista, pogotovo i u ovim godinama, nije lako usvojiti nešto potpuno novo. O godinama nećemo, preskočit ćemo tu stavku. Kada ste stigli u Norvešku, prvi ovaj pozitivan utisak jeste školstvo, je li tako? Jeste, moj prvi pozitivan utisak kad sam došla u Norvešku je bio mesec. Ja sam bila oduševljena koliki je mesec. Šalim se, ali jeste, zaista to jeste bio moj prvi utisak, taj mesec. Ja sam inače fascinirana norveškim nebom i norveškom klimom, bez obzira koliko je ovaj surova, ali školstvo jeste taj prvi utisak i to je ono što prva tri meseca ja nisam uopšte znala da li će ostati u Norveškoj ili neće. To su mi tri najteža perioda u životu. Ali smo tamo posle mesec dana dobili poziv od škole da Iskra, naša starija ćerka, krene u školu. Ona koja je ovdje bila odličan đak, četvrti razred. Polugodište četvrtog razreda, odličan đak, išla u muzičku školu, talentovano dete za više stvari i ona je dobila poziv da krene u školu, iako još uvek nije bila prijavljena u policiju, jer smo mi čekali naš termin u policiji. I mi smo bili u strašnom stresu, ona je prethodno morala da ima testiranje za školu, da oni procene njene sposobnosti, mogućnosti, da li je zdrava, koliko zna, na kom je stepenu razvoja i tako dalje. I mi smo bili u strašnom stresu, kako će oni da procene to na našem detetu koje dolazi iz Srbije i koje, mislim, tek možda ponešto može da se posluži engleskim jezikom. I kada je bilo to testiranje, ja sam otišla sa njom da je ispratim tamo. Nas je sačekao čovek koji se nama obratio na srpskom. Ja sam bila u šoku, rekao, da li je moguće da ja sad razumem šta taj čovek govori? Nemoguće da ga razumem, znaš, ono kao paralelna stvarnost. I ispostavilo se da su Norvežani, znači u toj školi za testiranje, platili prevodioca koji je sačekao moje dete koje je došlo nijodakle, mislim, koje čak nije ni prijavljeno u policiju, da bude sa njom 3 sata da bi mogao da je prevodi, da bi ona mogla da odgovara bez stresa i da se ona ne bi plašila, da bi se ona osjećala prijatnije. Za mene je to zaista bilo ono, mislim, i sad bi mogla da se raspočem, da neko uvaži moje dete. Verovatno je na taj način uvaženo svako dete. Verovatno. Dete koje dolazi sa strane ima pravo na školu i njemu je obezbeđen prevodilac. Kada je prošlo to testiranje i krenula u školu, Iskra je išla u školu za integraciju, kao deca iz različitih delova sveta tu dolaze i tu jedno vreme uče norveški jezik. To je bilo daleko od naše kuće i mi smo poslali školi da je dopis da je ta škola, ona mora da koristi dva gradska prevoza, dete je tek stiglo. Ne poznaje Oslo i škola je rekla ok, dete ima pravo na taksi. I po Iskru je dolazio taksi. Škola plaća, naravno. Škola, naravno, država. Po Iskru je kao kraljicu, princezu. Svako jutro dolazio taksi, predulazi. Ona je sedela u taksi i išla u školu. Taksi je čekao posle škole i vraćao je kući. I meni je to bilo dosta. Mislim, da se razumemo. Mislim, mene Norveška time kupila. Evo, vidim zapravo puna si emocija da si zaista kupljena, ima i čime naravno. Važi to, mislim nije važi. Norveško školstvo je dosta laganije, je li tako, nego ovde u Srbiji. Srbiji su deca potkovanija znanjem. Iskra je iz četvrtog razreda upala u šesti. U šesti, šta? Da, mi se šalimo, Iskra nikad nije bila peti razred. Deca kreću sa 6 godina u školu i Iskra kada je završila sa nekoliko meseci te integracije kao i učenja jezika, ona je krenula sa svojom generacijom koja je tada bila 6. razred. I dete ko dete vrlo brzo je usvojila jezik. Ona je jako brzo usvojila jezik. Imala je godinu dana kao dodatan jedan sat norveškog, kao što ga imala i mlađa ćerka. Svi što mlađa ćerka kada je krenula u 1. razred, ona nije znala ništa. Ona je tamo došla iz predškolskog, nije išla u tu školu za integraciju. Bila je 1-2 meseca u vrtiću na koju uopšte nije mogla da se adaptira. I kada je krenulo u septembru u 1. razred, Petra nije znala ništa norveškog. Znala je da kaže kako se zove i da kaže zdravo. I ja sam bila, pošto ona je jako emotivna devojčica, baš onako zabrinuta za nju kako će se ona sad uopšte tamo socijalizovati, kako će steći drugare. Međutim, videla sam da, kad je ona dolazila kuće, ja sam videla da je to zadovoljno deti. Ona je mene iznenađivala koliko zna.
I na kraju školske godine smo mi dobili dopis od škole u kome piše da Petri i Iskri nisu potrebni više dodatni časovi norveškog. Znači, za jednu školsku godinu, ovaj, u prvom razredu, ovaj, u šestom razredu, oni više nemaju dodatne časove norveškog. Mlađa ima izgovor kao Norvežanka, ova starija malo priča kao tinejdžerka. Tako da su one sad, što se tiče norveškog, zmajevi. Ja bih voljela, ti si svakako fakultetski obrazovana, neko koji je i kompetentan da nam to malo, ajde na svoj način uporedi, da svoje mišljenje, da kažemo. U Srbiji je dakle to obrazovanje dosta široko, dosta detaljno, dok je u Norveškoj dosta jednostavnije. Pa kakav je tvoj utisak? Hoće li tvoja deca dobiti dobro obrazovanje u Norveškoj? Ne znam, ja sam pisala jedan tekst o tome, o norveškoj školi. Mi dolazimo iz potpuno drugačijeg sistema. Znači, ja jesam zaista bila u šoku koliko se tamo deca igraju, ali ja kad čujem da postoje roditelji koji čak traže da se i to malo domaćeg što ima ukine jer se deca nedovoljno igraju, ja sam zaista zabrinuta. Ali se igraju. Ali oni se igraju. Znači, oni se igraju. Mi pitamo, na primjer, Petru, ja je pitam šta ste danas radili iz matematike. Ona kaže, nismo imali matematiku. Ja kažem, kako niste imali? Ona kaže, nismo stigli. Kako niste stigli? Kaže, igrali smo se. Deca imaju... Prosto da kažem, nisu na kompjuteru, telefonu, nego baš... Igraju se, deca su svaki dan napolju. Znači, deca su svaki dan napolju, od dece u vrtiću, od beba, od dece u školi. Petra kad dođe iz kuće, njoj već polja preko glavi, ona nema nikakvu potrebu više da ide u šetnju ili da provodi vreme napolju. Puno se igraju. Znači, deci je dozvoljeno tamo u školu da nosi igračke od kuće. Ona je u prvom razredu vukla gomilu nekih igračkica i sva deca nose te igračkice. Vrlo je veliki fokus na deci. Deca su jako uvažena. Uvažena su dečije osjećanje, uvažena su njihove potrebe. Jako je njima stalo da deca budu srećna, da deca budu zadovoljna i srećna i da se igraju, da se one razvijaju kroz igru i oni jednostavno misle da deca i veruju da deca dovoljno nauče toliko koliko uče, jer im je važnije to da se druže i da se igraju. Mislim, meni je najvažnije da se deca druže, meni je tamo najvažnije bilo da deca steknu prijatelje, pa tek onda da nauče da rastu, da rastu i to. Da. Ali mislim, nekako to drugarstvo, prijateljstvo, pa to je ono što nam ostaje za ceo život. Ja nemam mnogo tog znanja koje sam sticala kroz školu i koje sam morala da učim. Mislim, kao što smo svi morali da učimo razne stvari, bez obzira, ja sam bila matematički smer, morala sam da učim i filozofiju i sociologiju i svašta nešto, na primjer, što me nije zanimalo i da nemam fokus na te glavne predmete. I to da učiš najšire. I onda sam upisala novinarstvo. Ali ono što danas doživljavam kao neki svoj kvalitet, to su ti prijatelji koje stičeš kroz život. I oni su ti zapravo ljudi. Taj socijalni kapital je po meni najvažniji kapital. Tako da mislim i da deca i mojoj deci to treba da bude jako bitno i ja nekako to podržavam. A, na primjer, što se tiče škole, oni u prvih 7 godina, ta prva niža osnovna škola, oni uopšte nemaju ocenjivanje. Deca nemaju ocenje. Oni su sad svi u stresu, od sledeće godine u 8. razredu počinje ocenjivanje. I kao kako li će to biti? Deca zaista ne uče široko, ali deca tamo uče da razmišljaju. Jako puno se na časovima radi to kao kritičko mišljenje. Obrađuje se jedna tema, pa se onda uče da oni o toj temi ne samo iz udžbenika saznaju, nego da oni prikupljaju podatke, pa onda oni koriste internet, koriste drugu literaturu. Znači, razvijaju se razne... Pa onda iznose svoje mišljenje. Mene niko nije učio da iznosi svoje mišljenje. Mislim, koja je u našoj školi bilo? Da naučiš ono što piše u knjizi, ako naučiš... Još ako imaš tremu, propazi. Da. Tako da ja se nadam, mislim, s obzirom dok su stigli kao država, da je to sasvim okej. Sad što mi nismo navikli na to, to je nešto drugo. Evo, možda i merodavno to, rekla si mi da su Norvežani najsrećniji ljudi na svetu. Naime, Finska i Norveška smenjuju prvo i drugo mesto. Šta uopšte znači i kako se može meriti sreća ljudi u jednoj zemlji? Pa, skoro je objavljeno to neko istraživanje, kao Norveška više nije najsrećnija zemlja najsrećnijih ljudi, sad je na drugom mestu. Kao sad su to Finci, pa smo se mi šalili tamo, kao ipak je u Skandinaviji. Pretprošle godine je bila Danska, prošle Norveška, sad je Finska, znači u Skandinaviji je ipak ta sreća. Ima nešto podnebljem i mentalitetom. Da,
Tu se računaju razni pokazatelji, odsustvo korupcije, bruto nacionalni proizvod, socijalna pravda, dužina ljudskog veka. Ja zaista Norvežane doživljavam kao srećne ljude i zaista ih, kada ih vidim, vidim da su zadovoljni ljudi i sad svako može da kaže, sad svako može da kaže pare. Evo, ali oni su bila srećna što ti je dolazio taksi po dete. Verujem da to kod nas ne bi bilo izvoljivo, u školi ne imaju para. Da. Ali da li je samo novac ipak izvor sreće? Ja, eto, to je baš pitanje, mislim, odlično pitanje. Imamo ljude koji imaju novac, imamo ljude koji imaju novac i ovde. Sad ne znam koliko su srećni. Ne znam zaista koliko su iskreno srećni. Imamo i u raznim drugim delovima sveta ljude koji imaju bogate države i ljude koji imaju puno novca. Jednostavno, a i Norvežani nisu od uvek bili bogati. Oni su bili siromašna zemlja negde do 70-ih, dok nisu pronašli naftu. Oni su jeli krompir, gajili ovce, jeli ribu. Mislim, oslanjali su se na ribu i na to more koje ih okružuje. Norvežani stari danas... Može baš to taj koren sreće. Da. Pa oni su zahvalni. Oni su jako zahvalni. Oni su potpuno... Mislim, ti ljudi tamo... su zahvalni na svemu i oni stalno izražavaju tu zahvalnost. Nama kad dođe dete u goste i kad ruča sa nama, drugarica Iskrina ili Petrina, ona na kraju ručka kaže tak format, hvala na hrani. Kad krene kući kaže hvala što ste me pozvali u goste. Svi se zahvaljuju na poslu. Kada krenem kući kažu mi hvala za danas, hvala što smo dobro sarađivali. Da li ih to uče u kući ili u školi? Ja mislim da ih uče kod kuće. Da, mislim, verovatno ih uče i u školi, ali mislim da to sve dolazi od kuće. Da, ali je, na primer, i škola jako važan faktor i mislim da u stvari to je društveni konsenzus. Država hoće da ima zdrave ljude, na primer. I sada, roditelji imaju podršku države da njihovo dete jede zdravu hranu, da jede bran hleb, na primer. Mi deci spremamo hranu za školu, dete ne može kupi hranu negde u prodavnici, pekara ni nema. I onda mi kao roditelji, znači, imamo podršku i države i škole da se naše dete hrani zdravo. Kako izgleda ta podrška? U tom smislu da ti zaista si škola, to očekuje od tebe i ti onda smo svi na istom. Zahtev države da nacija bude zdrava i da treba da budemo zdravi. Škola kaže da mi se slažemo sa tim, hoćemo zdravu decu, decu koja nisu gojazna, bez dijabetesa, hoćemo da se u školu dobijamo dopis, hoćemo da u školu deca donose sendviče, na primer, na brown hlebu. I mi onda kao roditelji imamo njihovu podršku, znamo da tamo neće biti druge dece koja jedu nešto drugačije i da ćemo mi morati da se svađamo i da ubeđujemo s našom decom, pa ne možeš da jedeš pecivo, ne možeš da jedeš pecivo. Oni kažu pa kako svi drugi jedu pecivo. Znaš, svi smo na istom, kao svi želimo isto. Brown hleb mesiš ili da se kupi? Kupujem, još nisam počela da ga mesim. Dobro što znam, wunder mama, svašta nešto za svoju decu. Ali mesim kiflice sa sirom, na primer, to sam poturila tamo. Norvežari to nisu imali prilike da jedu. To sam se da pitam, jesi možda nešto ti njima donela našeg, ajde da kažem, mentaliteta, možda još uvek jezik je prepreka, ali nekih običaja, nekih eto recepata. Služila sam i te kiflice sa sirom. Igara radiš u vrtiću, je li tako, kao pomoćna vaspitačica? Služila sam i kiflice sa sirom i to im se vrlo dopalo. Prvo su bili onako skeptični i roditelji i deca. To sam nosila na neke zajedničke aktivnosti koje smo imali u školu za kraj školske godine pred Božić i onda su oni gledali šta je to, pa smo im prevodili kao na norveški kako bi to moglo se prevede, šta je to sa sirom, koji su tu sastojci, sve živo, pa su gledali pa ovako pa onako i probali. I posle, kako se zove vangla, bila na kraju prazna. Ne, si podelila bar jedan recept. Nisu mi tražili. Ipak treba veština za to. Treba veština, oni su... Da, nije to baš Ne bave se oni testom, tako da verovatno je... Zdrava i iskrena. Rekla si da je tamo socijalna pravda zaista na visokom nivou. Šta je to što je ovako za svaki pohvalu primjer u odnosu na našu zemlju ovdje?
što mene oduševljava u Norveškoj. Znači, Norveška je zemlja koja je bogata, ima prava, dosta novca, ali je taj novac odlučila da iskoristi, po meni, na najbolji način, da zadovolji čoveka, da ispoštuje čoveka. Dala je besplatno školovanje. Znači, potpuno besplatno školovanje. To znači da su knjige, sveske, bojice, sve je besplatno. Znači, ne postoji ništa što ja kao roditelj moram da kupim. Znači, ni tempere, niti neki kreativni materijal, apsolutno ništa. Znači, naše dete ima... To se zove besplatno školovanje. To je bukvalno besplatno školovanje. Znači, one kad istroše svesku, one dođu u školu i u školi uzmu novu svesku. Dakle, ne mora da kupiš ni torbu jer sve to im stoji u školi, jel? Ranac smo kupile. I Petra hoće da ima svoju pernicu i onda za tu pernicu kupimo bojice. Ali znači, dete ne mora da ima ništa jer u školi bukvalno ima sve. Znači, ja imam fotografiju Petra u prvom razredu. Ispred nje je jedna drvena posuda ispregrađivana sa bojicama svih nijansi. I to u ogromnim količinama. Znači, deca imaju potpuno besplatno školovanje. Vrtić se plaća. Znači, vrtić je nešto što nije obavezno. Mislim, kao što je škola obavezna, vrtić se plaća. Ako si zaposlen kao ovde kod nas, treba neko da ti čuva dete. Da, ali ako, na primjer, to je nešto što je tamo dostupno. Znači, nisu cene koje su astronomske odnosno na primanja. Ali, na primjer, kao u našem slučaju, s obzirom da je muž samo radio, mi smo poslali dopis da samo on radi i mi smo plaćali minimalno vrtić. Znači, ako tamo čovek ne radi, on ima mogućnost da samo neki, eto, minimalan udeo. Znači, to je zaista bilo smešno. Mi smo plaćali 10 puta nižu cenu od te kao tržišne cene koja se plaća za vrtić. Posle tog školovanja njima i fakultet besplatan. Oni imaju pravo na studentski kredit koji je sasvim dovoljan da sebi iznajme neku sobu, da žive od toga. Da ne budu, znači, uopšte se ne gleda sad na to kao, eto, imaju roditelja koji živi tu gde imaju fakultet, pa nekih roditelj pomaže. Ako ne završi fakultet ili u obavezi bar da vrati novac? Svi vraćaju tamo kredit, ali se taj kredit raspoređuje kada taj neko dobije posao, onda se to sve lepo raspoređuje. Zdravstvo za decu je potpuno besplatno, za odrasle kao zdravstvo, ja bih rekla opet besplatno, zato što su mi odrasli u obavezi da godišnje 200 evra maksimalno izdvojimo participacije za zdravstvo, sve preko toga nam je besplatno. Znači, ako je čovek zaista bolestan, ako čovek mora da ide na puno terapija, na bilo koje vrste, znači u obavezi je samo da plati tih nekoliko puta. Čim pređe cifru od 2000 kruna, on dobija taj neki kao karton na kojemu stoji besplatno, odatle mu je sve besplatno i lekovi. Kažemo, tih 200 evra, to je otprilike tamo kao kad bi ovde par puta bio prehlađen u toku godine, to je nešto što svako može sebi da priušti neki lek za kijavicu. Da, to je baš, mislim, smešno sad reći da to nešto tamo košta 2000 evra, a na primer neke i neka minimalna plata 25.000 evra. Znači, to na godišnjem nivou nije ništa. I ono što je isto po meni jako bitno, što tamo ljudi koji su bolesni i stari nisu prepušteni na milost i nemilost Bogu ili svojim najbližima. Znači, tamo svako nastavlja da živi svoj život normalno. Sinovi i ćerke odlaze od svojih roditelja, bave se svojim poslom, unuci odlaze i bave se svojim poslom. Mislim, svako živi, svako ima pravo na svoj život. Čak i ako ostaje da živi tu, ima pravo na svoj život. A taj neko, stari ili bolestan, ima pomoć države. I to je za mene fantastično. Znači, taj neko ko se razboli dobija pomoć, dobija medicinsku pomoć koja mu dolazi kući. I ne mora da razmišlja o tome da li će da umre zato što ga niko nije posetio. Mislim, apsolutno ima celu, apsolutno armiju onako podrške. Svi bolesni i stari u Oslu. Mislim, to je zaista, mislim, ja znam kako je bilo moje babi. Mislim, moja baba da nije bilo mene, ona bi umrla 17 godina sigurno pre nego što umrla. Mislim, baka je doživala 90 godina. Ali sam se ja lavovski borila i poznavala milion ljudi preko kojih sam mogla da završim nešto mnogo lakše nego što bih završila. Jeste, ko nema. Mislim, ja sam se stvarno često pitala i to sam pisala u tim mojim tekstovima. Imam dva vrlo popularna teksta o moje babi. Pisala sam o tome, samo sam se pitala šta radi neko ko ima nekog ko nije pismen.
kako mu pomogne. I samo još nešto da kažem, što je jako bitno za zaposlene ljude, imaju 100% plaćeno bolovanje. Znači, neko ako se razboli, ima pravo da bude bolestan, ima pravo 20 puta da se javi telefonom i da kaže da je bolestan. I za to vreme dok taj neko ne radi zato što je bolestan, dolazi neko da ga menja. Znači, ne rasporedi se njegov posao na ostale kolege. Znači, svako radi svoj posao. Čovek je na prvom mestu. I to je za mene zemlja srećnih ljudi, jer ja sam kao čovek na prvom mestu. Evo, ovo sad kada sam slušala, zaista mislim da svako poželi, u Srbiji to skoro ne može tako biti. Prvo zbog te korupcije koju smo pomenuli na početku, koja je jedan od osnova merenja srećnih ljudi. Dakle, zaista to blagostanje, novac iskorišćen na pravi način. Bukvalno na pravi način. Izvini, molite što te prekidam. Ja sam skoro poslala sliku jednom drugaru. Razrovana ulica, potpuno razrovana ulica u Oslu. Znači, kao nekad što je bilo gore kad se krene prema kuli Nenadovića. I on mi kaže, gde si? Odakle ti je to? Ja rekao, evo ti šaljem iz Osla. I on kaže, nema šanse da je to u Oslu. Kao, jesi stigla? Ma rekao, ne, evo, to je u zapadnom Oslu. Čak je ta zapadna Osla najbogatija opština u Oslu. On ne veruje. Rekao, tako, eto, ta ulica im nije prioritet. Prioritet im je da dete ima sve tamo što mu treba i da bolesni imaju sve što mu treba i da taj zaposleni može na miru, ako je, na primjer, bolestan, da bude bolestan. Mislim da su prioriteti onako bolje skockani nego... Prilično smo vremena potrošili, ali moram da se pitam, verujem da si našim gledalcima uspjela da dočaraš tu sliku i zašto baš Norveška nije hladna zemlja, već zemlja toplih i dobrih, finih ljudi. Žališ li za nečim ipak što si otišla? Da? Ne želim uopšte što sam otišla, samo mi nedostaju prijatelji i nedostaje mi dinamika mog života, jer ja još uvek tamo nisam savladala jezik da bih mogla da budem... maksimalno uključena u sve. Mene zanima sve. Mislim, ja sam potpuno nemiran duh. Mislim, zato sam i upisala novinarstvo. Nisam mogla da zamislim da kao programer sedim ceo dan u kancelariji ili ne znam ja, za kompjuterom i da programiram. Mada sam napravila tada veliku grešku. Sad bi bila bogatašica u Norveškoj da sam upisala programiranje. Znači, fali mi ta dinamika. Fali mi to da pratim šta se dešava, da sam više uključena u život i drugari, naravno. I gde vidiš sebe, recimo, kroz nekih 5 godina dok naučiš jezik u Norveškoj? Pa ne znam. Mislim da ću, ne znam, volela bih da uspem da ponovo budem deo nekog javnog života, da se bavim nekim ili humanitarnim radom tamo ili da radim u nekoj organizaciji. Tamo ima puno organizacija koje pomažu ljudima koji su izbegli. Eto. Na svo to blagostanje, da li je uopšte jednostavno ući u Norvešku? Pa, za Srbe jeste. Da. Ta politika je dosta pooštrena. Nije više kao što je bilo. Mislim da i Norvežani polako uče. Uče. Uče od Srba po nešto. Što ne treba. Hvala ti najljepše na gostovanju. Zaista bio zanimljiv razgovor. Nisam mogla ranije da ga prekinem. Verujem da smo bile zanimljive i našim gledalcima. Nadam se. Hvala ti.